Dobro večer, poštovani prijatelji. Evo ovu emisiju da posvetim, može da bude povod, a to su određene nedoumice koje postoje u javnosti oko visine društvenog bruto proizvoda po kupovnoj moći. Postoje tri BDP-a, dva su makro i jedan je po glavi stanovnika per capita. Ova dva makro, jedan veoma važan je po kupovnoj moći. I po kupovnoj moći, ako pogledate te podatke poslednjih godina, vidjet ćete da su Kina i Sjedinjene Države se izdvojile, s tim da Kina nešto pretiče SAD. Onda sledi više nego duplo manje Indija, a onda od četvrtog do šestog mesta su tri slične ekonomije, Japan, Rusija i Nemačka. S time da je Rusija pretekla Nemačku pre nekoliko godina, a u odnosu na Francusku, u odnosu na Francusku ima za parametar, recimo, za jednu trećinu pretiče Francusku. A što se tiče Španije, skoro tri puta. I među prvih 20 su, dakle, uglavnom, sve više i više su van evropske zemlje. Pa je, recimo, 2022. Italija bila na 12., Francuska na 9., Španija na 16. mestu, a sve više Nemačka je na 6. mestu, dakle Rusija je 5., Japan je 4., vrlo malo je Japan iznad Rusije, onda ide Indija na 3. i prva dva mesta Kina i Sjedinjene Države. Zašto je ovo bitno? Dezinformacije koje se iznose u javnosti su vrlo, vrlo očigledne. U tome prednjače takozvani NATO lobisti. Ja sam imao prilike pre nekih blizu 3 godine sa Darkom Trifunovićem da imam dve emisije zaredom u 2 dana kod Marića u kojima je on tvrdio da su Rusija i Italija jednake, međutim vrlo brzo se videlo da to nije tako i da je Rusija pretekla i Francusku i najzad pretekla je Nemačku. Rusija je vrlo blizu toga da pretekne i Japan i verovatno da nisu bile ove sankcije, to bi bilo, dakle, beznačajna je razlika između Rusije i Japana i Rusija je vrlo, vrlo blizu da sustigne i prestigne Japan. E, sada, prekjuče je na televiziji Tanjug, pozvan sam u tu emisiju, voditelji su Komrakov i Ostojić i pošto sam iznosio situaciju, što je bila tema, situacija na ukrajinskom sukobu, Darko je najednom počeo da iznosi, što je sad potpuno jasno, da oni imaju lažne podatke koji treba da zagađuju javno mnjenje naše regiona, i izneo je neverovatnu dezinformaciju da apropo ovih stanja na frontu, koje nije mogao da negira u potpunosti, nego da naravno ruska, navodno je ruska ekonomija 15. deo od SAD. Kad sam ja smireno rekao da, onda je rekao da Rusija nije ni među 10 prvih po BDP-u. Ja sam rekao da je peta i prva u Evropi i tada se umešao voditelj Zoran Ostojić i rekao je da je Rusija u rangu Španije. Sada ćemo da vidimo koliko su to prizemne dezinformacije. Ja sam o ovome sve poslao linkove gospodinu Komrakovu, poslao sam i koji je reagovao pozitivno, video je činjenice, video je linkove, podatke zvanične Svetske banke i tu nema šta da se kaže. Znači, ako su po podacima Svetske banke, onda su stvari, tu nema šta da se komentariše, to je prosto tako. I ima, evo ja ću vam dati primer naslovne strane politike od 12. januara ove godine, gde kaže da je Rusija pretekla Nemačku po BDP-u. Dakle, evo,
naslovna strana politike, petak 12. januar, naslovna strana preko cele naslovne strane, kako je Rusija pretekla Nemačku i postala prva ekonomija Evrope. To imate ovde podatke zvanične. I isto možete pogledati Blitz od 8. augusta 2023. gde se daje tabela Svetske banke, pri čemu, a to su podaci za 2022. gde je Rusija iznad Nemačke, vrlo malo iza Japana, dakle prva je Kina, onda slede Sjemečke države, pa evo mogu da vam kažem i cifre, prva je Kina sa 30 miliona, mislim, pazite, to je 30 miliona of internacionalni do, a 30.000, 30 miliona miliona. Znači, ako je 1.000 miliona milijarda, ovo je 30, preko 30.000 milijardi dolara. Dakle, preko 30.000 milijardi dolara. Onda sedi SAD sa 25.000 milijardi dolara, pa Indija sa blizu sa 11.874, pa Japan sa 5.702, Rusija sa 5.327 i Nemačka sa 5.309. To su podaci za 2022. gde je Rusija iznad Nemačke, a u 2023. Dakle, početkom 2024. su obelodanjeni podaci za 2023. da je ta razlika između Rusije i Nemačke, koja je bila minimalna, se još više povećala. Tako da, eto, kako istina, neke elementarne stvari, dakle, se pokušavaju falsifikovati u medijima Srbije, i ovo bi za ozbiljne medije bilo dovoljno da se ovakav čovek sa ovakvim dezinformacijama ili više ne poziva ili natera da se izvine zbog dezinformacija i netočnih podataka, a bogme voditelj koji je otišao korak dalje i rekao da je Španija u rangu sa Rusijom, a iz ovoga vidimo da Španija ima 2 i nešto, a Rusija 5.300 i nešto, dakle 2,5 puta više, znači 250% više, da bogme izgubi radno mesto. Jer ne samo da nije otkrio dezinformatora, već ga je i nadmašio u podršci sa, jer Darko je barem išao dotle da kaže, mislim, to su slični stepeni dezinformacija. Naravno, ja ću snimiti u vezi ovoga jednu emisiju sa Zlatanovićem, jer mi možemo do 30 sekundi da skinemo iz neke emisije, da se skine do 30 sekundi kada on ovo tvrdi i kada pokušava da me demantuje, i onda da stavimo slike zvaničnih tabela MMF-a i Svetske banke, naslovnih strana politike, Blica i drugi novina, dakle da je to poznato u javnosti, nije to sad neki podatak koji je ekskluzivan. Znate, ajde neko da ne znam, za neku pokrajinu i regiju, ali činjenica da je Rusija po BDP-u kupovne moći peta u svetu, a prva u Evropi, i to vrlo malo iza Japana, dakle smešio se četvrto mesto, i da se kaže da nije ni među prvih 10 i da je čak pretiču u Evropi ne samo Nemačka, što je netačno, Francuska još netačnije, Italija još netačnije, već da je egal sa Španijom, smešno. To sve govori da ljudi koji se nalaze u javnoj sferi kao voditelji i oni koji se često pojavljuju, da zapravo učestvuju u dezinformacijama, uvek u jednom pravcu, dakle u prilog NATO i Americi. Darko je, inače, da ne bude nesporazuma, ponovo danas gostovao isto na Tanjugu i pričao o Kosovu i Metohiji. Vrlo interesantan slučaj njegove supruge, koja je bila sa mnom na televiziji Pink 2 sedmice uzastopno, i onda rekla da je završila, ne može da se ispriča što je ona sve govorila, rekla je da ja spavam na televizijama, a obrnuto je, da su
naučni institut gde radim i fakultet gde predajem da favorizuju autoritarne države kojima nije mesto u Evropi i evropskoj civilizaciji, to su Rusija i Kina. I onda je rekao da je završio privatan fakultet za kompjutere, međutim, jedan poznati televizijski voditelj koji me danas pozvao u emisiju, rekao je da ona ima tromesečni kurs za kompjutere, a ne, da nema nikakav fakultet. Dakle, stepen dezinformacije, ali ima iznad toga, pored tog vređenja koje sam imao u oba emisije sa njom, Pinky je stavio izveštaj, dakle, cela emisija ide uživo, reprizira se, ide na YouTube, ali je iz te emisije izvučeno desetak redova na sajtu Pinka i to samo što je ona govorila i vrlo malo ovaj kolega, a ja nisam ni spomenuo da sam bio u emisiji i da postojim. Dakle, šta može da se zaključi? Znam ja mnogo više, naravno, ne mogu o tome da govorim. Postoji jedno međunarodno krilo, NATO Soros, antirusko, koje plasira dezinformacije, ima svoje agente uticaja, uključujući ovdje u Srbiji, i koji ne silaze sa medijama, sa tim dezinformacijama. Upravo ovako u ciframa koje ne može baš svaki gledalac da prepozna. I onda imamo i podatke da pojedini, ne ovi voditelji koje sam naveo, nego neki drugi, ima se jedna televizija gde sam ja zabranjen, to je ova Kurir televizija, su išli tamo na obuku u Brisel, učestvovali u tome i zapravo tu su bitni vlasnici tih televizija i suvlasnici koji omogućavaju takav sistem, dakle povezan dezinformator, lažni analitičar, NATO Soros CIA igrač, onda voditelji koji su u tom pravcu i sami suvlasnici ili vlasnici televizije, ali ne moraju ovaj lanac da bude baš maksimalno zaokružen. Može da bude samo neka od karika. I onda neko pita zašto idete u medije, pa kako bismo demistifikovali. Evo, ovo sad je upisano za sva vremena. Evo, imate snimak te emisije, imate 20 minut i imate tabele Svetske banke koje govore da sam ja u pravu i da ovaj važe na kup. A nažalost, onda možete izvući zaključak oko toga ko to uređuje i kako se vodi. Dakle, ne mogu ja da izmenim sve koncepcije voditelje goste, ali mogu u ovome da pokažem neku istinu i u tim duelima da pomognem da se mnoge stvari razotkriju. Dozvoljava mogućnost da voditelj i sam ne zna, ali treba da proveri. I kada sam mu poslao sve ove podatke, samo mi je Komrakov reagovao i rekao je da sam u pravu, nema šta kad vidi tabelu Svetske banke, šta sam ja govorio i tako dalje. Tako da, iako je daleko sunce, mislim da se neka istina promalja i da naši gledaoci vide polako o čemu se radi. Toliko. Eto, imao sam prilike da čestitam u Vaskrs svim našim gledalcima, valjda jedini u toj emisiji koji sam smatrao da je to bitno. Dakle, i dalje mislim da treba ići u emisije i televizije i u njima stručno, odmereno, argumentovano dati podatke. Ja nisam planuo, kad mi ovaj rekao da govorim neistinu, dakle, a sada kada je to svima jasno, onda verovatno postoje kursevi da neko gleda u oči i govori drugome koji je stručniji i koji nosi istinite podatke, da on govori neistinu, to su specijalni ljudi, ali dobro, ja verujem u pravdu, verujem u Boga, verujem u naš narod. Da kažem na kraju ono što sam rekao i u aktualnostima, verujem i u Rusiju od svih svetskih sila, to je jedina sila koja nam je naklonjena, ne baš uvek, da ona vodi srpsku politiku, ali kakve su druge, ona je ubedljivo najnaklonjenija. Hvala na pažnji i do sledećeg viđenja. Koga interesuje, sutra, dakle, u utorak, baš se poklapa kad je Eurovizija, gostovaće od 21 do 22.30 kod voditelja Igora Ćurčića na televiziji Informer. Nisam bio 3 sedmice na toj televiziji, a sad gledam da se poklapa sa izborom za pesmu Eurovizije, no, verovatno će neki ljudi gledati, posle se to reprizira i stavi na YouTube.
Ja inače slabo pratim zabavni program, ali priznajem da pesma Eurovizije ima i širi kulturni, geoekonomski pa i geopolitički značaj. Hvala na pažnji i do sledećeg viđenja.